Catastrofa! Zatočeno Rusiji, leta 1817. Vrati se u Srbiju. Hvala ti Bože, dosta sam i čani u ovom grmu. Nebulazni paša, nisam ja ovu glavu od straha pred tobom posipao. Znamo odatle ste krenuli 804. 804. smo krenuli iz Orašca. Mnogo sreće i uspeha. Polje bando pokvarena! Tito Paloviću, mi se še nije ostavila miru? Htio sam da te pitam, ako hoćeš da mi budeš kum? Ako ne predate pare, ode kuća! Šta će biti s kućom? Zapalit ću je! Hoću svoj deo, nećete da me prevarite. Kad se sad nisam šlogirao, nikad neću. Dobit ćeš još, ako odvojiš mi kod one kurve. Šta to radiš, kume? Vežbamo, kume. Probamo za film. Ljubičke diverzije ili nekih drugih okolnosti. Bomba! Dobro je, nije eksplodirala. I da vas sve vidim ovdje sutra sa punim izosom žita! Ovi crveni su gori od Turaka. Ako kod nas neko treba da se besi, onda je to pop Jordan. Zmija se bije u glavu. Doće bolja vremena. Komunizam, razumiješ? Kad sad u socijalizmu ovako prolazimo, kako li ćemo tek onda najebati? Obnovit ćemo rud. Ko će da rani ovoliku zemlju ako svi seljaci odu u rudar? Ja glasao za! Razi su društveni! Rekli su mi može se ubuđi. Dobro, onda neka ti ubuđi onaj koji ti to rekao, ja ne umem. Ja mislim da to treba između nas da se završi čovečno humano, jel? Ali! Koji su to idioti? Dragan Nikolić. Momci, želim vam mnogo uspeha. U kultnom filmu Gorana Markovića. Više nego... Servis uvijek. Više nego... Sokolor u soju. Kujete, a? Više... Samo jutro kujete. Nije jutro, već je podne. I vrlo dobro znate da je ovo vreme kad ja spavam. Presterišete mi mozak. Rendišete mi živce. Zakivate mi eksere. Direktno u glavu. Napravili ste da ovog stane radionicu. Žao mi je, gospod. Druže Kojević! Dobar dan! Dobar dan, gospod. Taj Petar Marko Jakojević, taj naš trojmeni podstanar. Jedan gadan i opasan čovjek. Ne! Je li Jakojević? Jer ti misliš da sam ja lud? Vi ste svakako bolestan čovjek. On će pokušati da me likvidira. Igra se 10 minuta. From the director of When Father Was Away on Business, this is Time of the Gypsy. Ja sam Luka Laban, policajac u penziji. Penzionisani major državne bezbednosti. 10 godina si ti čoveče bio moj slučaj. 10 godina te ja pratim iz dana u dan. Dobar dan. Dobar dan. Ti ne znaš ko sam ja. Ja sam Luka Laban, policajac u penziji. Pratio sam te. Snima. Dole, slušaj onog tvog. Dođi. Došla sam malo da ćutim s tobom. Što se bojite, pivo nije alkohol. Mislim,
da mi daš ono za izdržavanje, što ti vratim poštiru, da ne držim od reči. Izvolite. Pa ne, da, jer mi pozajmili. Ne treba da vratim. Nemojte, doktore. Ne znate vi njega. Znam ga, znam ga. Vi ste alkoholičar. Ja alkoholičar? Ona, ma nemoj. I vi ste. Vidite, nije problem to što vi propadate, već što dozvoljavate sebi... Zato, ja ne znam koji narod više psuje sunce od nas. Te sunce žarko, sunce krvavo, sunce kalajsano, a u sunce psujemo još i Boga, i lebac, i majku. Čemu može da se nada narod kome su obične psovke, sunce, Bog, lebac i majka? Au, sunce mu jebem. Naučio sam te da čitaš, da pišeš, da računaš. Slaba vajda od toga, to zaboravi. A sad ću da te naučim nešto bez čega se ne može. Jemeš sad svoj glavu. Pa je nave popaj, muzik. Mene tetka zaklula da se ne bavim politikom. Evropa u plamenu, a ti tu plandriš, ja? Samo takvi kao što ste vi mogu da pale pun magacin. A jesi li ti vodič? Ja nisam. Nisam. Jesam. Jesi. Pa jesi. Pa jesi, ja? Pa ne, kažem nisam. Urujete sa švabama, a? Šta lupaš, bre, Boško? Ajne, bandite, mi tajne drvo je na tebe po glava. Tu. A mi slučajno, jesi mu rekao? Zna to.